Evo nam ga i Peja. Mora da mu hranite meni dao. Koliko cveća za Snajku. Jedan je buket, ne za Snajku, nego za Enu. Za koga je to cveće? Jedan je buket za Enu, a ovo je za moje kolege i koleginice koje rade ovde na televiziji. Peo, kavaljer do Želim da kraja. se posebno zahvalim na velikom poštovanju, prvenstveno mene i mog imena, a to je, ja mislim, prvenstveno zasluga moja ovih 30 godina i drago mi je da na obostrano zadovoljstvo smo izašli i uspeli evo da dođemo do finala. Prvenstveno se zahvaljujem vama kao novinarima, jer ste mi ispoštovali sve ovo vreme, tako je. Kako se osjećate, moram da vas pitamo? Mislim Teče da- sve. Mislim da je meni mnogo lakše da sam ja i učesnik i nekako da ja to sve nosim na mojim leđima, nego ovako kada očekuješ od svog deteta. Znaš, malo je to teže, ali okej. Gdje je Zlata, ste se čuli? Evo je, blokade su nas Da. smele, pa smo skrenuli s puta, pa sad će i ona, mislim da za nekih 10 minuta i ona stiže. A TNP, znači 10 A plus, bio ne sam znam šta da kažem. do sinoć sam bio na moru, na moru i evo sad sam prekinuo godišnji odmor i moram da ispoštujem sina, a nadam se da ćemo posle zajedno svi na moru. Vidjet ćemo. Peo, vi se odlično držite, ali mislim da je Zlata malo više, bila na malo ivici više. živaca. Malo više. Jel da? Da, rekao sam i za Blic novine sam rekao da sam morao da je slažem, da je Jovan meni dojavio kao da je ukapirao igru i da igra igricu. Da se smiri, Da, da se smiri jer ovako nije imalo smisla. Žena od ujutru do uveče je na telefonu i na televiziji. Znači, Ne spava. Kažem, meni je lakše da ti uđeš unutra i da budeš u eliti, zaradit ćeš bar neki dinar, ovako se ne nerviraš za džabe. Kako je sada, evo, došao je kraj, Sad će da vidite zagrlit će doktora. sina, konačno. Da, sad je svojat kad sam joj rekao da je on ukapirao igricu. Ona sad meni slepo veruje. Peo, vi nosite cveće, da li Zlata nosi nešto ili... Zlata nosi odelo za Jovana. Jel da? Da, O, jako. podelili smo se, dogovorili smo se da podelimo obavez. Ona nosi odelo za Jovana. Mi namjerno nismo hteli da šaljemo odelo, jer hoćemo da ga iznenadimo. Malo smo ga nasikirali, ali dobro, vidim da se sikirao zato što mu nije stiglo, ali sve tu stiže sve na vreme. Tako da, do početka elite bit će obučen caku paku. Hoćete li nakon svega sesti da razgovarate onako i sa Snajom i sa... Nije Snaja, da račistim, ona nije Snaja. Ona je devojka bila Jovanova, bila, napominjem. Ali je to osoba koju mi poštujemo, cenimo i volimo porodično svi. Prvenstveno sešćemo, pričat ćemo, ali mislim da trebaju njih dvoje da sednu i da se njih dvoje dogovore. Ono što se njih dvoje dogovore mi ćemo ispoštovati. Mi kao roditelji smo tu za njega, a daj Bože i za nju. Sad vidjet ćemo šta će oni da odluče i kako će oni da odluče. Ja se nadam da će odlučiti najbolje za njih dvoje. Kažete da je volite porodično, a izgovorila je krajnje gnusne uvrede na račun kako vas, tako i vaše bivše supruge. Serija se završila, Elita 8 se završila, sve zaboravljamo, mi smo porodica koja sve zaboravlja i gleda samo dobro. Nećemo gledati ništa loše, nećemo nikom tužiti, nećemo Samo malo, Peo, ni sa kim da se ova kola svađati. prođu. Aha, Da nam ne bi pravili probleme. Ona bi me zgazila. Mi nikoga nećemo tužiti, nas to ne zanima. Mi smo ljudi koji smo shvatili ovo kao jedan stvaran život. Elita 8 je stvaran život i verujte mi na reč, ovde je i Jovan živeo svoj život godinu dana, sazreo kao da je bio u vojsci i ovom prilikom se zahvaljujem velikom šefu i velikoj šefici što su pozvali Jovana i učinili mu da bude deo ove Elite 8 i samim tim postane, evo što smo Zlata i ja, to javna ličnost. Super, hvala vam puno.